Pablo Kukan. Nek naštima na bolju rezoluciju. Ako gleda preko valje one mobilne mreže, loša je. Ona je dobro ugrupa. Dalje su neke ruke. Evo borbe je došlo je do prvog kontakta današnje koride. Čaba mu kuke. Evo ti kuke kao muda, ne? Očekujemo samo da sudija kaže, kad sudija kaže da je kraj, molim vas. Ne bi vas zamolio da vas ne bude puno u areni. I kad sudija kaže da je kraj, onda je kraj. Evo sudija je upravo proglasio Pavla od Jasmina Ređića. Čestitamo, a Kukanu više sreće drugi put. Treća borba, treći par, Bizon od Dženana Lope i Gareša od Emira Begovića. Ima li neko hvataljku ili vile da bi donijeli u arenu da se mogu volovi hvatati? Ako neko ima vile ili hvataljku.